Doran si ima, ja sam Lovro i evo me u Vukovaru. Znači ovako izgleda tu kod nas. Tako da, eto. I bit će još u ovom videu vidjet ćete kako izgleda grad, Dunav i tako dalje. Vidjet ćete i vodotoranj. Tako da, bit će jako zanimljivo i eto. Penjem na balkon da vam pokažem vodotoranj. Znači, ja se sa balkona naravno vidi vodotoranj. Tako da, eto. I eno ga tamo. Vodotoranj. Upravo to tu. Eto ga. Sad vaš omiljeni Lovro opet mora si lazit dole. Evo je nekih cvjetova. Da malo i to vidite. Ovo je tu dvorište, ajmo reći. Sad smo u gradu. A moram hodat. Od ovog videa, ja se nadam da vam se sviđa. Ako vam se sviđa, like i sub i eto, to je to.